Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi live. Znači da ljudi, bacite like i subscribe na moj kanal, zapratite mi na Instagramu Ivan Jolina crta Vujičić 1 i mog brata Jovan Jolina crta Vujičić 1 i tu je samo moj brat kao uvek. Pozdrav. Znači da ljudi, izbio sam oko, ne mogu da gledam oko bukvalno. Znači ono, ovo je bukvalno nastavak od juče jer juče nisam mogao, imao sam neke obaveze, da možete vidite moje navodnike. Znači ono, samo ne vidim. Opa, ovo je bilo juče. Znači da, zapratite mog moderatora, zove se VigraFX na YouTube-u. Znači ono, vidite što sad ovdje budem, znači, vaš kanal, live smo, ali sam izbio samom sebi, oko pameti sam se, znači ono, znači pozdrav za jednog gledalca, ako nisi ti da. Znači ono, nisi li ja stvarno? Nije sam. Ok. Znači pozdrav za jednog gledalca, po drugi put. Čini za moj moderator, ali ono, ne znam, sad je otišao, kogod bio. Da bi mi se javio moderator, ja sam mu sad bukvalno napisao poruku, počinjem live. Ove što? Šta je ovdje, brate? Znači, zapratite mi ovdje. Briga me za protivca. Ovdje se zovem Ivan Donja crta Vojičić 99, tu imam 126 pratilaca, a skoro sam napravio profil, znači ono. Trenutak. Da. I da ljudi, uzvraćam ko me zaprati. Znači, kao što sam sad uzradio. Trenutak. Ja sam na ovom glavnom mjestu. Znači, ovo mi je glavni profil. Da li mi odgovor? Nije. Juče je bio aktivan. Ne, YouTube, brate. Znači tako, samo trenutak. Znači. Znači. Brate, što mislim? Mada vam očinje se nije tako. Sad ćemo sad, ajde malo početak Brawl Stars da igramo. Znači da dođu ljudi. Vam sad ću smanjiti. Znači ovo je novi showdown koji je. Može bolje, ali nema što je ovdje. Igrat ćemo showdown, znači, otvorio sam big box i mega box u isto vrijeme, to jest nisam u isto, prvo sam big box pa mega box, mada za oba dvoje sam skupio u isto vrijeme. Drugo, posle dan otvorio sam big box i ništa nisam dobio, ovoliko kutija sam otvarao i ništa nisam dobio, da li je ovo realno? Brate, mili, stigao sam do 60 prve, završio sam s njom još malo 62 i nisam ništa dobio. Da li je ovo real? Znači ono, pa ajde vratit sam se onaj moj klan. To je svakako.
Sjetim kako sam se prošli put vratio, će bi bilo odlično. Mogu zaboraviti kako sam se prošli put vratio. Nema ves, nema ves. Znači, ako je, to jest nema ves, nema. Brate, mili, rosario mi ovaj akaunt kad ne mogu da dobijem jednog bravlera. Megabox, big box, big box. Znači, ne prilazi mi, nemoj, nemoj. I samo sam jedan dobio. Aj. Pa samo sam jedan, ubio sam, došao i pokupio mi bar i ovo gore od kutije i onda... A, znaš se. I onda sam dobio samo jedan kad sam gubio. Ne, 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 ne! I, ne. Oh my god. Igram Brawl Bar, ne, Brawl Bar otvaram. Dušu mi sigurno. Jer je koja mapa? Aj. Aj, aj, aj. Spike. Kad ovako vidim Spike-a, nekog legendarnog, ja poludim, brate. Aj, aj. Aj, daj mi. Ne zezaj me. Dobro je. Gledaj ovo. Ovo da idemo. Joj, brate, vidi što je ovo bilo. To će joj da uspeju da daju vrat. Daj loptu. Daj loptu! Ova se sigurno nadrogira. Sad mi daje loptu! A mora ovo mene pogoditi, ali to je to. Treba sam u naslovi još da napišem Zizancija, ali sad ne znam kako da napišem. Promenimo naslov, ali gotovo. Sad ću baš ući na YouTube da vidim kako da promenim naslov. Samo jedna reč, nije mi dobro. To se nije sve mi dobro na govom. Samo nešto da dodam. Aj, aj. Lada će me mogu biti. Da li je ovo realno? Jer su ova drugi... Aj. Ova i ova, ne znam ni ja, ali se sigurno je drugi. Šta je? Ja igram s noobovima, sigurno. Pozdrav za jednog gledalca. Znači, po drugi put. Dobro, sad sam... Ovo predam se, vjera. Odgubili smo. Kad igram sa noobovima. Ma daj, brate mi. Uporno neko izlazi iz live-a, ali ne razumem. Neka bude na live-u ili ne mora, što nam se vidjeti. E sad da vidimo kako da promijenimo naslov. Jer ono... A sad... Čekaj, nešto se vidim. Ne razumijem kako da... Vaš kanal... Aha. Ovako je, no, sad ću... Nemoš. Hajde da uđemo u ovu aplikaciju. Izvinite ako se prekine...
Life. Evo, uglavnom, trebala sam prvo ovako igram PUBG sa bratom i Brawl Stars. Zezancija, pa onda live, brate. A ne vezi, gotovo je drugi put. Znači, da li mi se sviđa slika? Znači, čini ću snimiti tutorial kako napraviti ovakvu sliku, mada nije nikakav problem. Samo uđete tamo gdje želite takva slika da vam bude i onda samo... Ups. I samo, na primjer, hoću ovako da mi bude slika. Ja ovako slikam samo... Ajde, sad ću pokažem. Znači, tako slikam. Gdje se smanjuje i gdje se gasi. I eto vam je sad slika. I eto, mada neće ovu sliku. Ja sam tako kad sam ulazio u PUBG, tako sam napravio sliku. Mada on, ne u sebi. Znači, sad ću mi još jedan odigramo pa i prelazim na PUBG. To ništa ne duši. Sad ćemo Colt. Neću ovo. Ja super. Slošao da. Mađeno. Ne znam li ovo bio moj moderator, ulazi i izlazi ili šta ne razi. Jer još je li da je zizam. Prvo ćemo idemo pokuti. I ovo imaju poko zna koliko, ja ne znam, ja sam jedan. Sad ćemo malo bula da zedam. Samo me ova mašina uhvati. Ajoj, brat. Jel ti je to nešto siglo oko mog live-a ili nije? A moj brat me reču. Kode sada bi slušalice. Znači, prelazim na PUBG, ne mogu igram, da li sad si. A jer ti to ono što se go oko mog live-a? Ne. Prelazim odmah na PUBG. Realno razmišljao sam da počnem live, ali ono. Ali neću da ga ugasim, evo ovako sam sad sliku i eto kako se napravio, šta je, ajde. Nekon je ron še da... Jer nisam promenio pesmu majke. Koliko mi glupa ova pesma. Zikro nošli sam aktivniji više na... Na TikToku nego na Instagram, nego na YouTube-u i ovako da igram igrice. Da, ne znam. Ne bi sam ladno. Da bi sam skin za ranac. A evo ga za tri dan, ono, prek sutra dobijam ranac, vrtic mi je u sve rekao, pa dobijam skin za kacigu, pa onda sedmi dan skin za ovo. Če si dobio sam skin, ladno za... Ovo je pritisnjado, ovo je. Čekaj, smanji mi ljudi, možem da je glasno. Čekaj. Ja ću tvoriti, šta je ovo? Da smo ušli, brate. Nije vidno. Brate, hoću jednu četvrnici, ali mi ne daš. Tvoja, to. Ja sam ne došao da to, ali nije sad ću biti. Da, je. Ajde, gdje ti je?
nisam mogao smanje. Čekaj, brate mili. Žuriš. Mamo sad vremena. Novo je došlo. Samo kad bi još imao to da kupim, ovoliko vidjet. Nemam jedan, a kamoli 60. Ali kod je ovo tada? A ne znam da se... Sve ovako... Auto nekad neće kući. Ko je? Jer znate li zašto... Da, to je. Pa da, neće mi to. Jer znate li zašto skupim za ovo vrat? Mogu da kupim! Joj, mogu vrat da skupim. Ja sam to kupio. Kupuj bre. Zato sam samo skupio da kupim. Ali to ide, to je odlazno. Sad kažeš. Lažeš. Ajde, idi, spremim. Ja ću da ti vidim, da ću da. Ajde, primu. A pozdrav za jednog gledalca, ako opet neko ne izađe sa live-a, to je sve. To je jedan gledalac. Ako hoćeš da igraš s nama, uparaj. Pogodno. Ništa, nije. Čekaj, sam tu, okej. Još. Aj, otvoriš, mi znam se. Jer ide, ide. Za tri dana? Da. A brate, što s to? Nije to nešto. Naravno. Ajde. Ajde. Znači, sad ne zapni se to. Približite, ja neću joj i ne daži. To ti ne ide. A, žensko treba. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Nikoga ovo. Što sam ja sad htio da uradim? Ha. Na pot. Škole. Znači, hajde da mutujem, da često mi izgledaš, hajde. Ne znam ko je ovo, ali čini se znam. Pa čini se znam ko je ovo, ono što se zezna. Čini se. Znači da ko je neko ne daži, mi ćemo ovo, da? Ode ih u jednu partiju, što da ne? Samo što je uraditi da ga psikujem. To je mali problem. Znači, igrat ćemo arenu. Opa, stigao mi ovo. E, super, brate. Koliko sam se obrata. A nerviram što ovako dobijem nešto i nestane mi. Koji smo ja? Aha, ja pomislio ovdje ovaj dole, ovdje dole. Ja pomislio taj i gledam kako sam ovako 42. level. Ili rang, kako god. Znači...
znači samo trenutak. Znači, evo nas vidimo, moja majka je nešto morala da otvori, nije znala da ja snimam, pa je otvorila samo vrata. Morat ćemo da dolazimo sa leća. Znači, ovo je naš prolaz. Ovdje dolazim. Ovo je neko je gore. Sad ću mi ja pucam. Killing spree for the red team. Znači, razbili smo ga. Ja se plašio samog sebe, brate. Nisam, brate, ja glup. Znači, nisam loš, man. A znao sam. Sad sam pomislio, bukvalno, dok se ja popnem ima da mi ubije. I je nešto se desi. The blue team is unstoppable! Znači, mi se mnogo sviđa ova mapa. Jo, brat. Aj, oj. Što i što, brat? Watch out! Znači, jedan, dva metka u glavu i to je to. Za malo me ubija lik. Gledaj kada je ovo ubija kako. Ništa. Kada pođem gradom, želim da me znaju kao da je Aventador. I se naopako ide, znači moram mutujem. Znači, evo nas, ništa nismo uvijek poslušati. Igraš! Ma mora smijeti. Brate, pa ulaziš, izlaziš, odluči se. Onda čijelo je ono. Okej, odigraj. Samo ne znaš, ja sam na osmom pištolju. Ahu, brate, da govorim. Killing spree for the blue team! Ajoj, brate. A što mi je centirao glavu? Šta je blago ima? The red team is unstoppable! Ko je to? Ma ne, neki, tako se zove, tako mi je. Odigraj arenu jer ovo još malo. To su joj igra. The blue team doesn't have a lot of time left! A
Joj. Sa leđa mi lik došao. Opa, on je realno. Ja ću da malo pojačam. Pojačaj, pojačaj, ne mogu da prijačaš. Half of the match is over. O, ja sam razli. To mi ne valja. Joj, prvi. Ne mogu da ga centiram u glavu, pa to ti je. Aj, joj. Uvijek da pogodim. Da, da. Šta mi kažeš? Kako ne umru? Kako ne padnu, brate, mili? Realno trebalo bi da padnu. E, hvala ti, brate. Koji si četvrti, e? Čekamo da neko neće. Imam kar. Samo centar. Ovako, fiu. Au, brat. Kako ne umre, brat? Ima bombu! Kako ne umre, lik? Kako ne padne? Killing spree for the blue team! Pobedili smo, ladno. Au, brat. Jer ti završaš? Ne. Aj, joj, brat. Ajde, izađi, idemo. Nemoj, brat. Izlazi ću. Izlazi ću ti se kada ti ja budem neko. Sam, sad izlaz. Ja zadnji, ladno. Što zadnji, brat? Samo ajde, brat. Ajde, brat, pa laj s njima. Aj, dobro, ne moraš. Opa, što sam dobio ovo? Svaka mi čast, najgori okvir, pada. Bilo bi lepo kad biste mi dali nešto dobro, ne okvir. Sve ovo. Joj, čekaj, promjeni moju uzi. Stavi bre moju M-ku. To ti se zove M-ku. Znači imam ovih G400, tako da idem nešto da kupim u shopu. Ono šta je ovo? A kao ovdje piše ovo da ćeš dobiti u kuti, a ono u stvari ne možeš uopće dobiti u kuti. Dobro, mogu stvari da ste vi... Već pola dobili, ali ja nikako. Volao bi ovo. Ovo, imam jastuk na pranju mi je, ali ne mogu vas. Ja, svako ću. Sljedeći što kupujem, to je ovo. Ovdje ne mogu ništa, rede. Realno ovdje mogu.
da kupim. Kad ćeš to, brate, mili, da završiš? Ej, mogu bi neke patike, ne. Ajde tu. Kako ga sklonim? Gdje, koje? Ovo. Zgubit ću. Ja skačem. Ček. Kako ga sklonim ovo? Ovako ću očigledno igrati. Ima da iza date na nov, da zato ne bude. Ima kof. Idi ti ovu najveć kuća će žuti petaš, mi tamo imaš. Može? A te dobro, ali... Pa ima još. Ne mogu da sklonim. Bio bi presrećen da mogu. Traži se ova žutili. Traži, ja znam da ako se pitaš se kako ti ovo ne smeta, verujte mi, mnogo mi smeta što ću. Znači...
Šta? Nemam ni jedan pištolj. Evo. A ne. Ono što ću me ovdje. Mnogo. Dolazi, dođi. Jedan metak! Pa. Što mi je pukalica, ne pušam ajde. A dobro, jednako da sklonimo ovo. Jesi, sklonimo. Čekaj. E, Boga mi, sad neće i ono zauzeti. Krov ne volim neko, ima 10 skreći još. Samo je zauzimo krova, pa ne mogu. Ali počinim na game dok ovo ne sredim. Pa vidi, mora, nisam ne gledaš. Pa dođu. Ne, ti... Ne, što smo sam... Ali naravno neće... Nemoj, nemoj, pa snijemo live, nisam mi ti sad brušiš telefon. Ovo baš... Ako možda daj mi... Kaf. A, nije kaf? Ono baš nije kaf. A, nije kaf. Daj, daj pitate koliko snimamo, snimamo jedan sat i nešto. Sat. Sklonilo mi se, jupi! A se igramo i ništa pritiska i... Ne završim live. Ajde se. A trenutak da otvorim ovo iz misije. Snima sam. Opa, dobio sam kutiju jednu. Hihi. A, to je neko. Ješto se. Hoće to možda i opet dobiti? Nećeš dobiti, nećeš ni ti. Jel ti gleda? Dobro, brate, to je skupiti. Potrošu i 300 g za to. Kako se vrtilo, ne pomoš li nešto izaći? Eto. Što me, šta ti ne znači? Pa nisam ništa ni kupio, nego... A što ću morati imaš ranicu? Koji nestaje? Dobija, nešto čeka. Ne, hajde. O, pozdrav za jednog gledalca. Sad, muslim da će opet neko da izađe. Mislim, je Filip ili... Ili... Ili, bre... Aleksa. Može i Veigar. Za nekoliko sekundi će sada izaći, mogu da se kladi. Ali bukva. Ako hoće... Napisao bi da nema li live. Znači da, ako hoćeš, kogod bio, ne znam kako se zoveš. Ako napiši komentar pa mogu te pozdravim. Ako hoćeš može igraš s nama, ako nećeš ne moraš. Znači jedno, meni je sve. Šta je ovo dole? Ne. Ali ja ću se ovako ući. Kako me te udara? Ja sam udara. Ne, ne, dvojica, dvojica! E, sad ću udara. Koliko? Kao u TikToku. I bilo me dobro. Ja bilo i tebe sve redom vidio. Znao sam da će da izađe. Znao sam za nekoliko sekundi. Zoveš. Ha? Može li ovdje isto? Da, hoće.
Dosta me tamo, šta, samo nalaziš ovdje moj bok. Al drugu rundu. A? Al drugu rundu tamo. Nećemo. Hoćemo. Aj sad vidimo, vidimo što bi, kako bi bilo. Hoćeš? Neću. Nije, ako hoćeš. Kako mi ovaj komentar? August, dvoje su mi. Ja moram gledati, trojica. Niko nije ladno skočio nekako. Jesi Jovan. Aj, jedan. E, nisam uspio. Jovane! Izvinite da ne moram da mutiram. Znači on s ljudi, izađi oni sad. Poludio sam sad na brata. Hoću skučim na krov, hoću uvoću, pa ne, nije skučio. Bravo, svaka ti čast. Sad izađi. Hoću skučim na krov, vidim što skučio. A ne, nisam uspio. Ja bi skučio da sam mogao. Treba se vam kažu uopšte, odmah u letu da nisam uspio da skočim na krov. Ja ti sam dobro da si išao, ja mislim da mogu i ne mogu. Možeš kako. Samo nas ubije. Sad idem ja na ono mjesto. Idi slobodno, ja jesam. Dobro, idi. Ja pa sam joj kukaš ako te ubio. Ja ti kukaš, pa ja ću tebe ubio, izabijem. Hoćeš da kladim ja? Aj slab, aj. Ajde. Aj. Ušta. Ajde ušta. Ajde se. Glupa loki. Ajde. Ušto je ura. Sad se razvojamo i da vidimo šta će baš da bute. Koga će prvo da ubiju? Evo posla mi kukaš. O ne, ubili su me, pa što se razvaja od mene? Znači ono, chill, chill. Šta je ovo, muško ili žensko? Ladno, muško nosi ovo žensko i ovo, boš. A šta je ti, idi, Što sam ja nosio žensko? Znaš ono za žensko? Što sam sad dobio? Ne, a gdje si? Dobro, pa da, ono što si sad dobio. Ja sam samo video da li... E, alo. Ja sam samo htio da vidim da li je žensko ili nije. Jer nisam prepoznao. Ma ne bre, nego hoću ti kažem gdje si dobio ranac, ne znam se to uvijek. Rano. Gledaj kad te odmah ubio kad si išao. E, Boga mi je ovdje. Nema nikog. Nikog živog. Ja ne, mrtav sam. Mi smo to već vidjeli. Reši. I onda će mi pomogneš. Poj ne moraš. Kakav mi je ranac, ali je lijevo. Rihokar. Ladno te stvarno pucaj. Sad kad ti... Ali nemoj kao da se i sad vrišta na mene to što su te ubili. Ej, briga me. Da sada nisu ti skinuli ih, jel? A reši jednog. Ne puče na singul, a ne je već. Ja pomislio da tebe sad ubili.
Minecraft nije toliko dobro. Šalim se, ljudi. Ali ipak, on. Znam da će prvo njega da ubije. Znam si, ja sad izađem. Koliko sam opet ne smo tiče trošim? Sam da skupim vodnu goru. Da će prvo njega da ubije. Jer on. Uzima i bran, ali neću ako. To se uzima i ču. Gledao sam po TikToku ukida akama. Jer što, pre nekoliko dana što god samo... samo po bugu, ništa nisam mogao drugo da vidim. Jer će da te ubi, da dađem po tebi. Da dađem po tebi sa motorom. Maksim bombu, znaj da se... Da dađem po tebi sa motorom. Sa motorom. Gađaš mi na uron. Znači. Znači. Morat ću ovdje pošto me ne ubije kao prošli kodinu. Ja se kladim sa mojim bratom u stojevu. Ali bukvalno da sam mi dugo je ko zna koliko. Kladili smo si jednu milijardu put. Reci mi kad treba da dođem po tebe. Treba ti još da... A upun mi ranac, stavio. Koliko imam ovih? Ma ne vas. Da dođem po tebe, Jovane. Ne. Još jedna M-ka 400. Znači, da se 3. Level 3 ranac, možda sam te da kažem treba mi level 3 ranac. Izbaci bre bombe. Sam brate mi ljudi doske nabučem. Dolazim kod tebe. Pa se uvijek. Nisam sve okolo da uradim. Dolazim okolo po tebe. Ja pomislio gotovo umro sam. Ko će pre? Ko će pre da umre? E, nisam skroz. Rekli smo... Pa dobro, tako bi umro, šta ne skroz. A, i sad. A, pa iska sam došao kod tebe, a? A daj meni nešto. Dobro, ali vi uđemo i puste kidi to. Ma neću imam. Imam dva. Pa puno, imaš puste kidi? Imam dva. Imam 5 painkiller. Na krov. Na najvećoj. Još jedan, nivo ne. Negde. A gdje na krovu, Jovane? Ne
gore na naj. Ej, znam što ću im uradim. Ako hoću dođu da me pratiš da se popinjem skroz gore na ovoj žutoj kući. Pa tako ću te teki. Neću. Osminog pro. Gdje? Na najvećoj. Hoću zajedno imati. Hajde. Hajde na najveću. Hajde, hajde. Možu kroz, a ne možu kroz vrata. Brzo gor. Ja jednog nokao, ti jednog. Ma reši. Nisam ja nijednog. Jesi ovog si ubio. Ti se. Onda sam ja pro. Znači ja sišu, ja se kaj... Ma koji bre, hajde. Sam napad, sam jako. Au, moram za se. To je tjemka. Betra, imam. E čekaj, ja da ovog uzmem skin, no lepi. Ovo žensko ladno, ili nije? Nema vese. No. Nije, ne tako puno na puti. Nema tako puti. Ej, ti koji nema. Ljudi, ipak nisam toliki, no. Alo, nisam sad neki ni pro. Ja ništa. Upravo si. A sve da na ovom gde se puci da gubim. Na koliko? Ovo je plava kuća. Najveća ili na ovoj 130. Ja poludeo, brat. Nokan? Nokan si. Šta, ne razumijem? Jednog sam noko. Vidim da je dvojica, da sam... Legni, možeš tako da ti... Ispogađa u glavu da te upameti za 3 godine. A uspitajte što se healam sa bandažima, treba će mi posle. Ono, treba će mi onda posle first and kitove i onda neću posle imati ako silom srca. Bar da mogu da dohvatim bombu do njih. Kako da vidim doma? Mogu, ladno. Sam dobacio na njih. Nisam. Mi smo u krugu, ladno, ali oni nisu. Ja, mrtav. Sjeti tu. O, jednog pa. Ajde da... Kad se će dođi, gledaj. Ali Jiran nije odmah umro. Iskoči iz one najveće plave. A zidu iza. Znam što ću. A ti gledaj tu stranu gdje ja ću ovu iza. A u 5 kilo. Ma Matiš, ne mogu u zonu. Na planini, joj, skloni se. Na planini. Dođem.
Au, brat. Brzo, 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 brzo. Umreću. Aj, brzo, brzo. I begam u krug, skačem sa zgrade i begam. Izvinite, ljudi. A dobro je, dobro je, u krugu smo, joj, dobro je. Oj, ovo smo, ovom smo. Gdje smo? Ma, na, skroz na planini, bre. Ja nemam 1-4. Jer ti imaš dva neka dva, veća. Ma joga mu vidim, da ima jedan šanski. A s kojim ti gledaš? Četi. Ja imam samo dva. Ali idem u krugu, ma da, dobro. Četvora nas ostalo. Junior, može me pratiš da me poslušaš jednom? Hoće da ti dam tri. Aj daj mi jedan tri, evo tebi dva jedan. Brate mili. Hvala ti mnogo, ovdje mi je ovako mnogo bolje vidi. Imaš painkiller, imaš nešto. Imam evo ti dva painkillera. Ne trebam ništa, imam četiri painkillera. Junior, prati me, molim te. Gledaj ova, skači ovdje. Skači ovdje. Okolo ovuda idemo u krug. Brate, znam je tu sve. Ajde, ulazi sad u krug. Nemamo vremena za okolo. A ovako, sklanji se, nema ne budeš na putu. Samo to. Ovako ću ući. A super. Ovaj smo krug odlično prošli. Troj nas ostalo. Lego je negdje. Sam je. Ja ću gurniš. Sad ću gurniš. Ide gas, vozit će se crni BMW. Stavimo na ovoj tako i sad ovako. Rokat će se bembe. Opa, snimamo 59 sekundi. 59 minuta i... i 49 sekundi. Oj, sad će... Ovo. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Sat vremena. Sat vremena sam. Kako sam ovo odradio? Ali za malo nije me nokao. Možda će se dujeti. Zašto se uđe spray? Da, nabučem pištolje nešto mislim, ali ne znam. Ja sam kao neke pištolje farba obuć. Ma da. Ovo možda kupiš najbolje kutije. Ondala, ne, ili ne se tuče. Ova je ona. E samo nešto, izvim, moram samo ranac na ovom stavim. I sad, hajde, da igram, ako možete dedan mi ovaj, idem što ti moći, kako ti mi? Znači, elegant! Oči, ovako gledamo na njih, na ko? Mislim, nabudim samo uza žute, to. Pa, može, brate. Ili, još ću super razvojiti, možete vidjeti što. Da? Rejam da znam da će ovako da se završi. Radi to odmah, ali nisam siguran, Borac. Nisam nije. A mogo bi, prviže mogo bi sigurno. Ma mogo bi.
Ne znaš li dvoje protiv mene, ali mogu bi sigurno da se izvuče. Mogu bi, bura, sakrijem se u kuću. Ne, ono, zašto ona žuta? Zašto oni stepeni što idu gore? Pa oni će popiju svi obove gore, ja poruka mogu. Da, ciju. Ja vidim jedan buraz. Naleteli u najvećoj zgradi, na TikToku ja ladno vidio. Slušajte vi, ovako, jedan protiv četvorice ili trojice. Osim ovaj moj, hoćeš? Neću ružan. Koji? Ovo što da sad nosiš? Da. Neću. Zašto, koliko mi stoji? Super! Hoću. A gdje vidim brzo, daj brzo. Pa što ti dam? Trenerku. Pa gdje, ne mogu da ti dam trenerku. A da. Evo! Nisam. Sad je go. Vraćaj mi. Čekaj, tisuću, ne mogu da ti vratim, molim te, slažem se uz granicu. Ovako. Jedan proburac skida, ne znam da li je haker, pro, ne znam, nije aburac. Hvala sam te, idemo na ovdje na njih. I tu, on ulete dvojica u najvećoj. On je bio najveći sprat, tamo kod krova, ovdje. Dvojica njih, ne vidim da me vi ljudi, dvojica, ubio ih dvojicu, još dvojica, ne, naleteli na njega. I na krov. Ja, beži, skači! Okay. Uzi da pogledam, vektor. Evo ti frizant, a bomba je moja. Ako sad nekog ne nokujem. Dođi ti gore. Čuti. Jedan se ovom po me pucao. First hand kitten. Jedan skoči ovdje. Bro, jedan pazi. Pazi tu. Jedan mi se strani još. Joj, nije mi se strani nego kod zgrade. Jo. A brate, koji sam debil. Kako ovaj lik iskoči sa najveće zgrade da njega spasi? Kog da spasi? Ovo je što te nokovo. E taj iskoči sa najveće da ovog spasi. Sam lav ovaj. Na nije korona izda. Šalim se. Ne znam, ništa mi je sanje. Ja vam želim skupati. Buras, šta je? Kaže preko... Chill, buras. Chill. Jer te stvarno mnogo boli ili ne? Ako nuša s njima sve na maj, ne moraš. Da, nije. Sad ćemo još malo da završimo live. Sat vremena, 5 minuta i... 24 sekunde. Dobro, nego samo kažem da još malo završavamo. Znači, ona ljudi, ono. Što si ovu mapu stavio? Stavi normalno buraz mapu. Sliku. A nije korona mod. Ti stvarno nisi vjerojatno. Znači, ono, bacite like i subscribe na moj kanal. Znači, ono, snimam svaki dan, streamujem. Čak mom bratu je dosadilo, nam se streamujem. Ali šta ću, ono? Tako da, palite taj like i subscribe.
Molim. Šta si rekao? Šta si rekao? Za klonove. Obično su klonovi nubovi, brat. Gdje je ovaj prvo? Ima ljubiću stvarno. Uglavnom, ja sam milion njih klonova video nubovi. Bukvalno pucaju me na singlu. I ovdje sam video kao ovdje se zabije tu negdje i puca. Ovdje baš. Ovako lik kao Lego i puca ovako. Ene, brzo. Pa brate, gledaj, jes video? Kao tu se lik zabio i samo roka. Gdje A, ovo buras. Kakav je avion? Kakav? Običan. Ovo običan avion. Gdje je? Koji meni običan lagni? Tebi neki bak 100%. Skači crni. Ljudi, da se moji faci uvidjeli kad mi je to rekao, ja sam ga spit. Da. Ajde, najveću. Najveću? Da. Ako spremno, najveću. Našli. U, ima. A u dvojica već sletili otkad. Ajde na žutu. Te, ovi sleću otkad se... A, ubrat. Kako te ubio? Jo, me jesila nubana, stvarno. Ja sletio na terasu na žutoj kući i lik me samo pozadi ubio. Sam ja kriv. Nisam stigao da se okrenem, on me ubio. Šta je te? Pa tako je bio, nisam ja kriv. Nisam stigao da se pomerim, on me samo roknuo. Evo ko? Au! Ti nisi normalan. Brate mili. Šta me kritaju koji što nisi normalan? Sam stigao da se okrenem. O, baš. Da ne je korona mod. Nije. Da ne je korona mod. A nije. Skar. Skar. Mar. Moram samo da odem da uzmem ovaj kapućin. Da malo pop. Te, pa šta ćeš ti ja? Šta mi se više žališ? Pomislit će ljudi da je korona, šta je ti? Ma ne, on si glup, korona ne može čoga. Ma ne znam šta od čega. Pa kad si glup. Šta je? Šta je, si glup, ali brate, korona ne znam čoga. Počinje temperature. Ja mislim da, temperature pa od... Stomak. Ne, od da, stomak boli kad je... O Bože! Lebi, ne znaš. Ništa me korona. Beži, bre, tamo. Utoliko bilo. Pita me, brat, da li imaš ti korona? Pa šta? Brate, nije mi dobro, sam boli glava. Što boli glava? Dobro, stvaran, ja. Ne ubijam Bog. E pa onda ostavi telefon. Jeskad smo cijel dan na telefonu, what the fuck. Ljudi, mi, kad god mi sam na telefon, cijel sad skida. Pričaj za sebe, ja učim. Manje više. Laže ljudi, ne uči, joj što se lažu me. Ej, uči me. Samo kad imam nešto. A sad, ali sad ništa nema. Pa iskad je raspust. Ili je prošao raspust. Pa učim, ali sad ne učim kad je raspust. Baš me zanima da učim kad je raspust. Idem na žut, znači.
Ha? Ha? Plava je zauzeta, idi brzo na žut, idi iza žut, iza, iza. Tako, idi iza žut. E pa vas više nisam iza, iza, ali blizu. Možda te ubiju, molim. Ja ne mrdaj me iz žuteve. Čujem korake. Što baš sad? Četi puta skok, to! Ne se sve mi bra. Kole, mladim bro, nije biti. Ajde, idem go. Čekaj, čekaj. I auto. Čekaj, ja čekaj, opet sam. Gdje su one? Ko ne žute, ovdje dođe. Jedan je u plavoj, pucao sam ga. Skinuo sam mu baš dosta. Jedan je u ovoj žutoj, pored mene nokovan. E, baš u toj, jedan nokovan. Mrtav je. Jedan je tu nokovan, vidio sam. Aj mi je zajebao lik. A nisam ga ja nokovan, nego sam vidio tamo kako stoji nokovan. Prelazim kod tebe brzo. Ćao, bure. Ups. Ok, što? A, sad što ti idemo. Kako može? Hoćemo na zagradu veliko? Nećemo. Čekaj bre. Ne mogu od ovih prozora da im bacim jednu ultra bombu. Ne. Ako da se nisam ih zapalio nikad neću. Upakam. Jer imam brown, brate, imam samo 30. Gdje sam ja na krov, vam? Gdje na krov? Popao se. Da. Čekaj, ja da uspio. Nije, nije vas ti bilo. Imka. Ali imam, ne? Da. Ali imam, nemam. Čekaj, brate, da se pripremim. Sakri se dole smo. Puca. Jer je gore. Ne znam gdje. Gore na krovu ovdje. Ne. Jel dođi kod mene? Dođi mi brzo. Ja. Treba si mi da skroziš malo fakt.
brate, prvi put si trebao skroz da me healuješ. A brate... Sad prvi put si trebao skroz da me healuješ. To je duđe. Ti mi pitaj, pa ne... Do kraja da me healuje, da ga ubijemo zajedno. A ti možeš išu. Kako će da kažeš, skloni se. Došao sam kod tebe, ej. Sam došao kod tebe, nisam... Kaže, dođi kod mene. Opa, Miloš. Postu. Znači, ono... Ja mislim sad sa prozora vamo iza, da me dođe jedan, jer gledaj, tamo. Kako nas ubije samo pumpa. Zato što si ispao sad glup, brate. Za malo ste mi još, sekund je trebala me još. I ti si ostavio. Ubio si ga, navodno. Kakav avion, vidiš? Uvidio sam jedno 100 puta ovakav avion. Ja teći 40 puta. Dobro, ne kukaj više. Ne razumijem, šta je? Pa ne kukaj više, te boli glava, ali cijel stream kukaš, boli te glava. Pa što kukaš? Brzo, ne lajki se. Brzo. Pa ti si sletio, ja nisam. Ira, dvojice su sletili! Ira, Ira, nije dole. Ovo je, Ira, sprat. Čekaj. Gdje bre? Ovde. Sišo je dole, pretraži. Nemoj go. Ja ga čekam, ja ga ne ubijem. Dođi ti. Ima M24, još neki pištolj. I on je dolazi opet. Dolazi, skoči je napolje, sad će opet da doći. Evo, uzmi ti jedan. E, hvala ti, brat. Uf, kakav je, brat. Što imaš u pistolju? Stari... Evo, da se... Kulice, ne zovem gdje letiš. Leti ko u mula bez glave, brat. Mugak malaj. Da.
Jo, jer mogu MQ416. Nema ovaj. Ma ima ovde. A, uz. Komula bez glave. Trebaju mi. Jo, brate, imam pul. Eto, 140. Hvala, sad imam 241 i 30. Da, hoćeš? Šta, imam, ja imam, što ću kažem, 30 100. Pa nako mi treba, brat. Za meni. 30 130 da imam, dobro. Koliko? 30 133. 30 i pa koliko ti dam? Pa daj mi ko hoćeš. Evo ti, jer može 80. Može. Ma daj mu 60. Evo. Šta pare? Imam 161 i... Ako nećeš, neki... Ne, ne mogu. Doći. Zato što imaš taj i ovo. Ali ako nećeš neki veliki skup, molim te, kao bogate, molim, daj. Još, uzmi li zelan, treba li ti... Ha? Imam 234, bro. 234. Molim te, ali molim te, ako nađeš neki veliki skup, daj mi ako ti ne treba. Dobro, dobro. Nije bre, bla, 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 slušaj me kada govorim. Znaš li možda gdje su? Eto ti zeleni. A buraz ne sada su, ali bih voleo. A ja sam svuda, samo ti ne znaš. Reši! Evo, šta ti punim glavu? Ja ti. Ajde, gdje ćemo? Pa ovo sve pretražili, brat. Ja ne znam, uspjeli. Pa jesi čuo onoliko hodanja? Gdje ću idemo? Ču prije stražim skup. Joj, negdje je ovaj. Crni ti. Crni gdje je ovaj. Kar, ladno. Dobro, uzmi. Nemam skup. Pa nemam ja. Pa evo, borim se sa skup. Oba je ovdje. Uzmi. Uzmi kar, poslušno. Oba je ovdje 6. What the fuck? Lažeš za 6. Evo ti DP ako hoćeš. Jemka, ako hoćeš. Gdje si tu? Tu. Ja ti, tu. Spok. Nisam ti pokupio, me tiče si. Ma ne ti, bre, čo? Što ti, bre, dete, ne bre? Što ja dete, kad sam stari 4 godine. I znaš koji ja ranac imam? Koji? To je velira. Što je dva? Gde? Gora, kuća žuta. Pa ono, gde si ti bio? Da. Jovane, upašio si me toliko da se... Ako imaš skup sve? Tret. I to je to? Da. Mogu ti dam zato jer neću uzim kar. Ali ti treba spokako. Čovječe bre, pa šta? Zim ti ljudi što grešiš, stvarno me mnogo boli glava. Stvarno, ne znači. Ali diži ruke, uvi si izvadi sve iz ranca. Ne, baš puno, ali boli. Momče, izvadi sve iz... Ran se na YouTube bio. Uzna ti ne bi ovog pušao. Ajde. Ajde, ne. Sad su ja to. Nije li si ti opravo reku lajvu? Šta? Jo, kjevu. Pa jesi li ti normalan, brate? Pa šta, kako Simi ono govori? Ovo, tri put raz. Pa ne računaj i mene Simija, brate mili. Pa šta? A nisi trebao jo, majku, jo. A, beži, ne. Što se pitaš? Aaa, znam gdje je, bravo, kućica. Ne mi je. Joj! A kođe igra? No, konje. Koliko? Ajde, idemo po njega.
Hoću li opet da gađam? Jer sme opet da gađam? Ne znam da gađam. Gdje? U maloj kućici. Bravo. Sad ću da ga dignem, to znam. Idem ovam pored, oni će ovam dolazi, vratili, ja ću sam ga. Ali sam ga centirao, moram ti pokažem, podsjeti me da ti pokažem kako sam gađao ovog, brate mi. E, ja mogu ga čekam. Evo ga. Nije onaj, brate. Evo, hrena ima, šta, evo to je. Dobre, ne idemo kad smo im skinuli health, ko majmo. Pa lako, ne, gdje su? Jo, ja ne mogu spasiti zone. E, to je taj lik što sam ga nokao. A nije! Jo, brate, šta radim? Šta radim? A, mrtav si. A brate, da li je to čin za... Joj, nok on je. 1.24 ima. Mrtav si, bato, papa. Uša, nekaj. Idi to, idi spašaj to, idi, molim. Joj, koliko su glupi, brate. Joj, kako su glupi. Si umre, joj, da umre oba dvojica. Sad će prvo ovaj što ga diže, znači ovaj što ga diže, nego ovaj dole što je nokovan, pa onda će ovaj. Kaj ti si nade? Gledaj ti, ne uhu, vere. Da li je ovo realno? Ovo dvoje si imaju 1.24. Koji smo mi nubovi, brata? Čini sam, ene, ovog sam čini se odmah lokovo. Moram ti pokažem live, Buraz, moram ti pokažem live. Ajde, završimo li live ili šta? Kako ti hoći, slovo, kako? Ako ti mnogo boli, završavam ovdje, nije problem. Ma, nećemo završavati, mislim, ne boli mnogo, pa mi boli. Sad je prestao. Do sad si, kukao da ti boli mnogo, a sad... Da, vrati, ali... Svarno ljudi moji mislite da je korona jer ono. Ne znam od čega počinje. Sam mora kupiti učinjice. 50 mi fali za ovo, bukvalno 50. Smalkac. Ne smo ti nubo. Evo pa najveću. Joo, čekaj, ovo. Neću najveću. Ili je zašto smo mogli? Ako smo najveću. Ako neko slijete na najveću, idemo odmah gori. Ulazim dole kroz ulaz ili kroz prozor. Evo kod... Kroz prozor da nas ne čuju, da neko dolazi, kroz prozor pa sam si. I sagnemo se. Ne, čuje se kad se sve, čuje oko. Čuju, ali ne čuju na mapi, ne vide, nisu nacrtani. Čuju kao neko hoda, ali Buras ne čuje na mapi. Kako ti to znaš? Zato što mi se gira nisto tako. Ali jednom, jedno, 100 puta mi se, tako ljudi. Ajde, mora moj brat da izađe iz sobe, znači ono. Odo u kuhinu da igram, pošto odo, ne znam, neka imam ovdje sam. A, okej. Da uključim ovo da pričam. Da, da. Okej. Ajde, umutiram. Znači, evo nas ljudi. Čekaj, ne upalim. Joj, pa zbog live-a neće. E, moći ću ladno. Jer me čuješ, Jovane? Jer me čuješ? Jovane? E. Jel skači? Jer me čuješ? Jovane? Molim? A, čujem. Ja pomislio prvo da neće zbog live-a. Ne čujem ti, Jovane, ne čujem ti zbog live-a. Ne čuješ me? Pa
Reci me svako. Ne čuješ me. A joj. Samo trenutak gram jutom, da kažem mom bratu da sam je njega. Znači ja vas ljudi, moram samo da kažem mom bratu da... Da ja njega čujem, on mene ne čuje, tako da on priča, ja ću da ga slušam. Znači, ne ljudi, kažem, bacite like i subscribe na moj kanal. Znači, ono, podržavate me, samo nešto uradim. Jone, da me čuješ sada? Neče me? Znači, ovako. Idi, samo trenutak, samo... Aha. Ovako, svaki dan izbacujem live. Znači, izvinite, neko se dere. Ne znam ja, ništa se neko dere, ne znam ja. Tako, čujem tamo neke strance ili ne znam ko je obio. Uglavnom, ovako, podržavate me od kad smo stigli do 20 subscribera, od tada samo neko hoće da me subuje, sub za sub, tako nešto. Jer ono, od tada, od 20 subscribera, samo, brzo tada počinju, dobijam subscriber, ne znam kako, brzo menjam broj suba. Veće, tako da, samo hoću da kažem, mnogo me podržavate, mada kažem, jer ono, ne znam sad kako da kažem, ali, ono, uglavnom, podržavate me baš mnogo. Znači ovako ljudi, izvinite, kako se zove, što sam htjela kao sad kažem, da, moj brat, malo to, mnogo vam podržavate, opet kažem, ono, mada, sad sam bukvalno pogledao, zato što mi je lik došao sa leđa, koliko to mrzim, brate mili, znači ono, možda ovaj live bude 2 sata, ne znam ja. Ako smo počeli, iskreno nije mi danas bio nešto dan za snimanje live-a, ali ipak ono. Ne.
znači, evo. Šta, nešto sam tada da kažem, ali sam zaboravio, vrate, mi ne usjetim. Uglavnom, ono. Znači, evo. Sad ću morati da mutiram, jer ipak moj brat dolazi kod mene. Jer ne možemo se čujemo. A ne znam što ti radi u kuhinu. Sad ću u kuhinu neću. Samo, moram se da umutiram jer moj brat dolazi. Znači, ono su ljudi, sad sam bukvalno u live-u rekao koliko mrzim ovaj mi lig došao sa leđa. Došao sam i njemu. Nije sam isto to, u toj kući, on je bio gore. Ja vidim, nema niko. Vim ja ima neko, kada je ovako bila. Ne, daj, završaj. A on ovako dole, ja se još popeo. Ako obilazim kuću, vidim ja popeo. Popio se gore, mislim, ne znam da se popio gore, slijedio s tobom spuca. Ja i ovako, i ušao u kuću. Znam da nisi sa njim, znam. Da s nekog drugog, njegovog, on je, da, on je... Ti ušao, ja ga nokovo tog njegovog, kad si ti ušao, ja sam ga skroz ubio i samo ovdje... Ti ulaziš u ovom drugu, pa se prosadio, ja sam skinuo sa leđa. On te ubio, vidio sam kako te ubio do kraja. Sa leđa, vrum! Za malo mi pobegnem, ali... Za malo mi pobegne, ali nije. Majmun je. Koliko ne volim kad mi neko dođe sa leđa, brate. Bolje da me ubije noob ovako ispred meni, nego da mi dođe neko sa leđa, brate. Ne, nemam što da kažem. To je, opet sam sad kao da me ubije noob. Noob nikad ne može me ubije. Ali... Sad ti ja se s nekim pucamo, imam mala fijat i pobili. Opa, tako me je prš put jedan i mene isto. Dovršio. Znači, nervirao sam, htio da razbim telefon. Znači, htio sam, ajde, reći. Mene neko nokovo. Ovdje nu, pucam se sa njim. Kad sam skontao, čini se prvi put live, kad sam snimala. Čini se prvi put. I kako zove, ovdje noob. I ovdje ja, ovdje tamo, kad si mi rekao kad su te ubili, kad si rekao jednoga dole iza stene, iza drveta, ne znam ja. Ja se s njim pucam, on me nokuje taj dole. I ovaj me dovršava nu. I on baš. To jest nije lažno. Da, jesu tako bilo, jesu. Ajde se zamenimo sa skinovima. Opa! Poz, Buras, Filipe, šta radiš, ono... Očila se nova... Nako mi je dosadno, brate, mili. Daj mi drugi neki, neću taj skin, daj mi ko imaš. Ja ti brzo, brzo, evo ti, ovaj. Koji da, možeš li imam na sebi? A? Možeš li imam na sebi? Da. Evo ti. Ne taj! Ne drugi. Ovo je ženski brat! Ladno mi lik uvalio ženski skin. Ne znam, mislim imam ga, nego ne znam gdje. Znači ono, sad ćeš mi vratiti moj skin ovdje ko peder sam. Da izvini se ljudi. Znači ono... Ovako ljudi, to jest Filipe. Samo da završimo i upadaj da igraš s nama ako hoćeš. Nećemo, u ovom videu, u ovom live-u nećemo Brawl Stars, samo pobogu, može? Pa odigrat ću, to je sigurno sam na početku, ne mogu. Ako mi dosadio, ne mogu da dobijem jedan... Plavu su, i igle onaj njegov. Idi u žutu! Dobro. Idi tu, koji ću ću ovo, idem ću ovo. Karl, ladno. A mora ti doći, sad ću gubim sa kar. Idi, molim, možeš uspješiti, sljedeće.
Ne, htio sam ga centiram sa karom, bro. Sa leđem ubi. Au, brat. Nema, Filip. Ne znam da li ima. Znači, Filip, aj, nemoj, nemoj. Brate, smiri. Šalim se. A nemoj me gulit, nemoj me gulit, koliko ne volim kad mi neko gulit. Može, može. Da li je to Filip? Filipa, Filipa nema. Sad ću. Evo ga, ne moraš, ne moraš. Filipe, upadaj u PUBG ako hoće igraš s nama. Aj, u PUBG, Filip. Aj, nakon ga igram, nešto mi gupo. Evo sad da mi napiši poruku da ne možeš. Molim te, brate, uporaj u igru s njom. Samo ne, paš, ne napiši što ne mogu. Evo ga, Filip. Ili u razvoj nije. 2-0-0-4-5. Pa nije, nije u gameu, nego... Aleksa i Filip. Brate, ili... Gaser, prosto. Pa poz za sve. Možete mi na YouTube i napisati sam poz za sve. Ali ono šta ćemo, poz za sve. Da ne moram da govorim nam se prolaj u pozdrav za sve. Palac mi nešto zeza, ko... Pa znam ja što ti zeza. Što griziš? Pa šta i ja grizim? Šta griš? Pa, sa ovim kasica, grickalicom. Da. Da. Znači ono. Nemoj, brate, dosadan si, stvarno ti kažem dosadan si. I nije ti si izgubio s kim, što lažeš? Nije, pa evo. A si je stvarno. Hajde, vrate, Filip upada i igra s nama, hajde. Još malo, 2 sata streamujemo, ide gaz. Nemoj, brate, da se ići. Što je, brate? Sad ću se vratim odmah. Nemo, braće, stvarno si dosadan. Ajde, dajem te. Budi razum. Šta je nema, Filip, ajde, čovječ. Renu savi, igram sam što arena. Nemo ga arena, hoću klasik, hoću igram. Brate, savi arena. Hoću igram. Ali savi arena, pa igrat ćemo u arenu. Brate, savi arenu. Neću ću, ajde ovo igram. Stavi, budi čovječ u arenu. Ruša bela. Ko će brat ući? Duže, neću, moramo klasiti. Ajde, jednu arenu, šta je to? Ne mogu digati arenu. I onda mi kikuj. Šta ti radi? Kikuj mi igru. Neću igru. Mene stavi arenu. Ja mogu, ajde sve. Ali bilo koju arenu, ti biraš, samo stavi arenu. Ko će arenu? Bilo koju. Pet puta da jedni. Ovo će jednu igramo. Pet puta da igramo arenu. Šalim se, ajde jedna. Znači,
Nije, neću ja vidim, mogu ti ti ja mogu. Ajde, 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 ajde. Mili. Koji si level? 37. Aha. Ne, 35. U zadnje vrijeme si me počeo da me vodiš. A, leto što više igraš. Ti, zašto, kako mi je to večerana se? Ovako. Hello. Reloading. Hello, hello, da se znamo. Team match, let's go. Ja sam post, a vi ste cross. Reš. Ušto. Au, brate, pa gdje ti? Idi kod njih, idi kod njih, idi kod njih. Samo da te malo upoznam. Uš kod nas! Ugasi te majmune. Šalim se bi. Koga je ubio, brate? Poza mene. Evo, ne. Au, buras. Za malo sve. Ajde, ajde. A gdje ste vi? Kaj ovo, kreten, kretenčinu jedan. Jedna bolest. Au. Prekini da psuješ u live-u, brate. Znači, imam pravo psujem. E, pa imaš pravo, ali imaš pravo na live-u, brate. Sada imam pravo na live-u. Jer znaš ti ne možeš da mi obriš ovaj live? Da, ali, brate, ali... Pa nemoj da psuješ ako znaš, brate. I nuksu sad, imam samo... Stvaran. Joj, pa lude ću vode nas. Jeste da je danas za tri vode, ali nema veze. Sad nema nikog. A popio ih. Ko pa, kad sam ih popio sve? Zato sam došao na njih. Ba ne kod njih da si pobio, nego kod nas. Vas? Ovdje je bilo milijon. Dolazi kod nas, spasio. Spasio sam ti živu glavu. Živu glavu sam ti spasio. Znači živu, došao ti jedan iza leđa, znaš gospodine. Ja sam sakrio, nije mogla me ubija. No, sad baš si sakrio, za malo te ubija. Znači nisam ubio, ripnuo bi se. Ja, dolazi kod nas ovdje. Pa. Na moj stop. Ja sam kod njih, pa nikom ništa. Ovdje iza kod njih. Au, brate, za malo da ga roknem. A roknem, znači kad kažem roknem, roknem. Šalim se, ljudi. Vodi nas za jedan, znaš koliko nas vode? Džaba ti se ti imaš sa 100 metkića kad... Target down! Ja sam sad na 100 metkića. Sad dođite. Roka se radi! Ja sad sam uči. The red team is about to win! Brate, brate, kako, kako i kako? Reloading! Ako neko najde. Samo se troši. Ne mogu svojim karom, brate. To avemo, ve.
4 da. I sve i svašta, ajde daj mi taj kar da ih roknem u glavu, ču njihovu debelu. A joj brate, pripremaj se, dolaze kod nas. Dolaze. Ko me bre ovo puc? Killing spree for the red team! No mercy! Za malo da ga kačam! Pazite, ti ga imaju! And the nemaju. Blue team is in the lead! Ne, ne, ne. Rokno sam ga. Enemy down! Imam ga M24. Dobre, njegov ovaj prvi ubio. Pogodio sam ga. A što, brate, a što? Htio sam ja malo da ih ubijem. Tek sam na 11. pištolju. Ovaj se bude, brate. Aj, još jednu ovu arenu. Ajde, ne, čoveče, ne igra mi se arena uopšte. Meni se igra, brate. Pa imam pokvarenog brata. Šalim se. Ajde. Pa daj. Ma ne tu. E moramo samo ovo. A? Moramo li ovo? Ne moramo ovo baš arenu. Ajde još jedno, to je to stvarno. Ajde, ovdje. Čekaj, sam je trenutak. Ajde. Igramo ono drugu. Koju drugu? Ono, napolje. Pa šalim se, ne bi se ni bunio da je ono, brate. E da, pišite mi sad u chatu, ima da nema nikog. Uglavnom, pišite mi u komentarima, u chatu, ne znam, nija na Instagramu. Da vam se sviđa, da vam se sviđa ona video na 3 minuta kao ono. Team match, let's go. Nisam što mnogo dobar, ali ono, trudim se. Da igram kao ono, kao neki Cloudex. The blue team has scored for the first time! Znači ono, ta, Cloudex, ta youtuber, on je isto youtuber. Kiva. No mercy! Sa leđa! Joj, bož. A, šalim se. Moj brat me je zlostavljeno. Ja, on lupetio me. Koliko lupetan, koji cringe, brat. Još malo 2 sata streamovanja, brate. Ajde 5 sata ja streamovanja. Ajde 3. 3 nikada. Ajde tu da ne. Hoj, hoćemo, brate. Borim. Cringe, koji kolja cringe-ara, brate. Joj, dolazi mi se leđa, tačno. Brate, taman što sam rekao. Sad ih pucaj. Ja sam broj drugi, kidam ih za glavu. Niko ne može me sprečiti u tome. Koja krinđara, brat? Dobro, nemoj pejati, čuti, molim. Ja je stvarno čuti. Dobro, brat. Ah, joj, brat. Ubijem se, uzijem. Ko bi rekao da je grozan nosi. Reloading. Hvala, thank you.
Nemam čemu uvijek. A ne, nisi. A ja nisam. Sub neki box se priključi. Slovo, možeš ga! Au, brate, ja ga ubio sa minijem. I ja. Na devetom pištolju sam. Au, brate. Koji cringe. Da se bliža. E, sad će mi ući u glavu koji cringe. Ajde, učuti mi. Što da čutim kad ih vodim? Da to i čuti. Da se ne vodim. Enemies down! Ja vas malo da ga gaćam. Vodimo ih opušteno za jedan. A to i ja vodim čak. I u tome niko ne može me pobediti. Ja, za malo da gubim, za malo da gubim. Ja ubio u tunelu, majke, dvojice. Pa ja njega pucam, brate, sa... Dvojice! Sa me 24-kom, brate, ne pričaju ništa. Jer su u zimskom modelu. Dve, trojicu! Kod nas u tunelu? Da, da. Ja kod njih čak. Čekaj, bro. Za malo da odak ubijem, za malo u glavu da centiram. Kod nas u tunelu. Mrtvi, ti dođeš mrtvi. A dolazi jedan kod nas. U tunelu, Jone. Pa nisam, ja ga jurim. Dobro, ja sam dobro. Da zamenim ovu M24. Jiraj me ispred mene. E, kad se ne može ništa. Oj, tu trećeš. Sa leđa mi je lik ubio. Ubi ga, Jone. Navijam za to. No da, ubi, ja ubi. Bukvalno za minut prelazimo sat vremena. Dobar, vidim sve ti sve. Ja ga već ubio. I dalje mi vodi ovaj lik. Pa koliko će da mi vodi? Što mi ja biti prvi? Neka me moj brat vodi, ali baš ne bih volio ovaj. Ovo je sve kako. Sad ću vas zagaziti. Znači mi ovdje kubio sa svrlo. Ne brin, bato, još malo ga prestižem. Ja sam jednog rešio. Doj nas za dvojicu. Ko je tu? Au, koji su metali ti bilo. Au, koji su. Stran je puc. Reloading! Za malo gubi. Na 16. pištolju je, moram ga prestignem. Koga je ubio? Tebe je ubio. He, debilo moj. Što mi se... Trojica nas protiv njih četvorice. I kidali ih. A, u, brat. Sad i više nikad. Ajde, ajde, ko je? Ajde, ja. Ko je to?
Ovo se obrisao. Nikak. Ko je? Da ga više nikad u životu nisi ga primio. Koliko ne volim tako. Da li da završavam live, što misliš? 2 sata, 1 minut i 39 sekundi. Ne. Evo još jedan, ovo je ovo. Ovo. Klas, hoćeš? A, već. Znači još jedan game i završamo live. Neću, ne. A nećemo? Ne. Ovo. Nego smi mi igra arena, brate, brate. Što se ide? A ti meni što igra? Stvarno mi se igra mnogo. A ti baš ne. Tako. Koji cringe. Jo, nemoj, moj, ne. Prekli, zaključi ne smoći. E, ne, ne, to da ne. Meni to što. Smaš mnogo. Vem tu masku, ugas masku. Masku, ugas masku. Vem tu ugas masku. Ako budeš me stigo. A kako ja se nađem? A daj mi ono delo, molim te. Nije mi žensko. Neću žensko. Još nam ovo i ovo. Predvaram se u momka, odam. Ajde smijemo, brate, ajde, ajde, ajde. Neću smiješ. Kada ne može naspati? A? Thank you, thank you, dajelo mamim, dajelo mamim. Ja ovdje skačem. So, ne, ne, ma, so. Ozmijem skače, bre. Sega mi. Ima ne, slobo, rekao sam slobo. A ti neći ovdje? A ne, slobo. A ti si pokvaren, bra. Slobodno. Pokvaren. Ne, slobodno. Dobro, mnogo si stajao u frižideru, nije ni čudo što si pokvario. Re... Imaj. Čim sam vidio? Ej. Roka se samo avom. Tačno, jedan u žuti. U žuti. Aj, joj, brate. Pa što si ti odvojaš od mene? Pa bukvalno se toga i baš. Jene, čao, bato. Ufazanu, čao, brate. Kako ću da se izborim s njim? Još korak i čujem. Ma daj! Smrta? Da. Jeeej. Dobre, jeeej. Jaaa. Dobro, to je mogu. Joj, puca prova. Prova faza na me. Noko on je. Pičko! Ko je noko? Taj pro. Maj. Da, noko sam ga bez skupa ja sam skar. I puno. Urać, ja sam mrt. Stvarno, brat. Boga mi. Stvarno. Mislim, nije se nema nikog gore. Čuti! Baš mi sad TikTok stiš. Čuti, bre. Smrta. Još jednog pula rešio. Da dođem kod tebe. Šta? Ma nubu, gdje si? Ma gdje si? Ja sam čorak. Joj, pa je nubu.
više nisu nubove. Jedan log. Koji prank? Čekaj, koliko imam za M-ku? 400, brate mi. Hoćeš 400, brate mi? Imam 3, 3 i 2. Znači, ti to lako. Joj, daš po tebe, ali nema ništa. Hajde, dolazim k tebe. Nemoj, nemoj. Što, brate? Nemoj dolaziti. Dolazim okolo, da opuštim. Čeče, nemoj dolaziti. Čuti, bre. Nemoj dolaziti. A bura, su mi skoro sredina kruga, šta da ne dolazim? Paketička! 140. Znaš koliko imam za M-ku, metkiće? Znaš koliko? Koliko? 432. Jebem ti. Ja i dvojica. Sad će ih izrezmem ja. Imaš M-ku 400. Da. Ali dvojica ih na krovu. Na najvećoj. Jedno grešio. Na najvećoj. Nije mu. Da najvećoj. Čak da ne mogu da vidim njih, ali nema nikog. Eno ga tačno taj lik, samo što nije na krovu, nego kod šume 65, pazi. Kod šume, iza, moj, kod mene iza. Pa 65, sad ti gledaj. Ali u stvari ide ovaj tebi pod spolu, brate. Je trebaš zelani? Imam 402, nemoj molim te više. Ja slabo imam. Hoće ti dam? Smrtav? Ne, nego vidio sam jednog lika. Gde? Ka najveći. Jedan ka 95. Žiče, reci mi gdje je, ne znam. Ne mogu gledati. Čekaj, nego samo ne smiri. U maloj brown kućici 85. Još jedan. Doći. Doći, molim. Da li mogu te spasim? Koji ti je ubio? Plavi? Da, plavi. E, tog sam ja sad. Tog sam ja sad imam oko. Samo se sakri. Znači ovako, ljudi... Ljudi, izvinite, majka me nešto pitala, znači, a moj brat je mrtav. Izvini, nisam uspio da stignu. Da izađem. Baš taj plavi. Znači, pitala sam nešto majka, izvinite. Hajde.
završeno u stvari. Što? Pa ne znam. Imam ipak 2 sata, vrati. Gdje ćeš sada skaču? Je ti 40 zvuka ili 60? Ne. Što je to kao da si... Ne, tako mogu da brzo igra. Znaš kako dobro, znaš kako? Kad ne, tako mogu brzo da pritiskam. Kako? Pa lijepo. Evo, pazi ovo. Kleo bi udalo, evo. Šta je? Ajde tamo gdje ih ima mnogo, nešto mi je zanimljivo tamo. Ovo li bi na najveću, brate? Možda mi je to spogla? Ne, cijel ovaj mute. Brate, vasata, šta si? Od vasata si mute ovo tri. Brate, ne mogu nomsora... Dobro, sad je više nijedno. Ajde, dobro, okej. Vidite, ljudi, nomsop mute, mi izvinite ono. Znači, ja moram sli... Aj, jo, nikad neće stići. Nikad neće stići. Nikad. Joj, gdje si ti? Pa, brate, mili, što nisi mi rekao, nisam te follow... Stižem, dobro. Što nisi mi rekao da nisam te follow, brate... Dobro, stižem, opušno. Ti već lutuješ! Ne stižem. Gdje si ti, na kojoj? Na žutom. Dobro, stižem, opušno. Dobro. Jer mogu kod tebe da dođem. Sam sam na koju ulazu. Jer bi to bila rano fora. Vidiš. What the fuck? Me truđu je ovako što neće stane. 33 metkića u petora šinju. Što je ova ograda ovdje? Moram iza. Ograda na krovu. To je ovdje. Pa nisam uspio da skočim. Opa. Pozdrav za, sam vidim, Mira Durdević, ili Durdević, ne znam nije. Ode, hoću li Brawl Stars, ne znam, Buras, ne znam da li si Mira, pa mislim da si žensko. Ne znam, zato što ću sada završim live, jer 2 sata i nešto streamam, tako da ono, ne znam, vidjet ću. Neću, najvjerojatno. Šta, muško? E, okej. Jer piše Mira. Tako nešto da nije. Znači, uspio sam se popinjen na krovu. E, aj, dobro. Šta, sad će i gledati. Šta drugo? Da li ima neko? Ima. Tu se ne pije.
igraš na Fortnite na laptop? Ok, Buraz, imam ja laptop, ali ne koristim ga iskreno. Šta god radim na telefonu radim. Skoro sam dobio laptop. Jone, najveća zgrada, dvojica su ušla, jednog sam pucao, ne znam nije što se dešava na najvećoj. Trovali neko? Jel, nema to. Gdje? Nije, na najvećoj, samo trenutak da legnem. Sad ću poročitam komentar. Što se ne pisa, samo ja gledam. Ne znam, nisam najavio na Instagramu, jer prošli put skoro kad sam najavio, došli su, bilo ih je. Sad ću da ga ubijem, sad ću. Nije tu. A gdje? Na planini. Na planini? Opa, tu sam i gledao. Samo ne znam gdje, ako možeš reci mi. Bacit ću tamo negdje. Što si napisao? Koliko mi brat ima godina? Imam i 14 godina, ja imam 10 i po. Pozdrav. Imam dva puta skop. Loot mi je grozan. Grozan znači. Ne može mi biti gori. Evo što si napisao? Koga imaš u Brawl Starsu? Koga imaš u Brawl... ne razumijem. Pa koga imaš Brawlera? Koliko imaš Brawlera i koga? A, imam 23, imam 10.000 i nešto, a trebujem da imam mnogo više. Ja sam, meni se smučio Brawl Stars, skoro sam ga instalirao. Mada igrao sam ga pre 2-3 godine sam ga instalirao, ne znam ja. Imam samo 5 metkića. Tako da imam samo 23, pa baš smuče mi se Brawl Stars. Ne mogu da dobijem nijednog, akaunt mi je grozan. A te oči, možeš da mi pomoš? Doći ću sad kod tebe. Gdje si ti? U kojoj kući? Čekaj. Ne! Jene, gdje si ti, brat? Ako imaš zelene, molim te, daj mi. Ja sam slab. 30-90 i za akma 30-280. Ja sam loš ko, ne znam ja. Ja imam samo 5 zelenih. Bolje iskreno da ih nemam. Uj. Pomi. Arate, izdaj, gdje si? Što si napisao? Sam pročan komentar. Pa dobro. Samo trenutak. Loot mi je grozan, voli bi za mene, opa. Da za mene uzio, nije lošo. A jer igraš... Pa jeste još malo. Jer igraš PUBG, a hoće da igraš s nama. Snimat ću, ne znam da li ću da još malo snim. Znači, negdje si ti, brat. Dolazim kod tebe. Ja pomislio, prvo gotov sam. Ali... dolazim kod tebe, moram samo jednom dubom. Što nisam ga ja... Što traži? Joj, 20% metri. Ja, vrati, nisam uopšte primetio.
Moramo da saknemo da priključim se na punjač. Opa. Sutra ću ako budem snimao live, imam da najavim. Jer si ti to bacio. Dolazimo okolo. Uđi, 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 uđi. Evo ga li. To da ređemo okolo. A nije, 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 nije. Jedno ga tamo iza onih cigla, onih kamera. Pa tuti, tuti. Tvari. Je odmah mrtav. Da. Ne, ajde. Koliko imam 3 kila? Znači, ja nisam loš. Da li ima neki komentar? Meni si uzi za... Koji uzi? Šta sam za njure? Uzi si za nju za MQ416. Koji nisam uopšte imao MQ416, sa čemu pričaš? Pa za koga ti pijela? Ja imam... Pa za nek, onaj novi pištol. Jer mogu ja od ovoga da pokupim, molim te. Može. Mi treba i zovem. I meni. Ali i meni. Šta će pokupio? Pa skarite to. Pokupio je hil... je treći četiri put skopove. Uzmi ga neves. Neće, imam šest. Onda ću ga. Ova brown je ti traju. O, izbacio sam upravo ovakama. Uzite pink killer, je to? Bandaž. Četiri put skop. Či, sad sam se malo popravio sa ultom. Ultom. Kojem bre ultom? Kako se bre ovo zove lutom? Da smo... To je glavno, smo se zvonio, to sam bilo. Šest puta skup ladno, gdje? Daj mi šest za četiri. To je moj. Izbacija si ladno? Da. Što, brate? Ja mi je. A ova ima skin za... Ona što košta 1500, 1200, ne znam ja. Čekaj, da mogu skoro zgora se popenjem. Čekaj, neću moći frs frs. Koliko nas je ostalo? Joj, treba im izravno. Joj, 30 i 72. Pa da nisi uđu dogli. Pa šta ima od 70 i 30? Mogu gore skroz popiti. Ja ladno brown imam... Pum. 30 i 424. Ja pomislio da tu nema ti 50, evo ti ko zna koliko, brate. A nervirano što nego na uzi da stavim neki veliki skup. Evo je brown, konač. Či konač. Pa koliko ti imaš bre brown? Zeleno. Daj mi nešto. Jo ne, po 90 ili uzi? Pa, po 90. Kako nas je svoj? Četvoro! Zakljava iz kući. Mi slegni. Gdje ih vidiš? Ne. Urbunio si. Čini su kod ovih malih kućica.
Браун. Трое. Я помыслил трое. Поснимал обрат. Ай. На кулак. Квадровец, очнись. А, брат. Опять лагана, поверь. Лагана. Ничто не будет. На чём? Бачите, лайки, субскрайбы. Что не вони, что вы будете? Значит, он. Бачите, лайки, субскрайбы. Ну что ты? Я ищу то има, брате. Ау, брате, давай завершим лайвстрим. Ну, как хочешь. Давай завершить, брат. Можай. Снимаем 2 сата, 28 минута и 52 секунды. Забираешь. Ой, брат, давай отворим, па да завершим лайвстрим. Не, афиш. Да отворим, отворим. Что отвориш? Па ништа. Так нас мы. А, вода тут же так все. Нас мы что? На. Значит, да, люди, бачите лайки, субскрайбуйте мой канал. 100 пута говорим, знам, али оно, сваки дан сам активан. От кад знам за ову апликацију, камера фил, лайв, ливе, како год. Не престајем да стримујем, један дан нисам стримувао, да нисам стримувао, ни један. Znači da, ljudi, ono, tako da, da, to je to od ovog live streama, vidimo se u narednom, a do narednog, veliki, veliki pozdrav. Pozdrav. Peace out. Peace out. Ćao, ljudi. Au.